Nisam tvoja dvorska luda, Maja uništila odnose Neli i Janjuša, zadrugarka puca po šavovima. Hoće da se distancira od njega. Maja Marinković se u ponedeljak uselila u belu kuću i postala ravnopravan učesnik u borbi za glavnu nagradu u Eliti. Njen ulazak poremetio je odnos Aneli Ahmić i Marka Janjuševića Janjuša. Mnogi komentarišu da je uništila njihovu romansu. Iako se Aneli trudi da pokaže da nije ljubomorna, vidi se promjena u njenom raspoloženju. Janjuš na sve načine pokušava da je odobrovolji i da je ubedi da nema potrebe da brine zbog Maje. Međutim, zadrugarka puca po šavovima zbog Janjuševog druženja sa Majom. Nemoj da me zoveš Gara, ja se zovem Aneli, rekla je Aneli. Marko, daj da se opet upoznamo, rekao je Janjuš. Nije mi do sprdnje, rekla je Aneli. Šta ti je odjednom? Pitao je Janjuš. Svi po kući pričaju da mi uvijek dođeš Gara, Gara i ja letim. Moram da držim do sebe, neću da budem neka dvorska luda. Imam svoj stav i nisam tvoja dvorska luda, rekla je Aneli. Nikada ti to ne bih uradio. Pogrešit ćeš, rekao je Janjuš. Neću pogrešiti. Sve u životu prođe, nećemo se mi svađati, možemo biti prijatelji. Kako si sa Majom sada u korektnim odnosima, tako i sa mnom možeš biti jednoga dana. Što bih se pokajala? Kontaš, rekla je Aneli. Kontam više, rekao je Janjuš.